Ako se osjećate kao da vam se kosti lome, ako patite od hroničnog umora, bezvoljnosti, malaksalosti ili ste pod stresom tokom dužeg perioda, onda je za vas svakako čaj od ove lekovite biljke, čaj od Petrovca ili u narodu poznatog još kao i ranjenik. Osobe sa navedenim problemima često imaju i poremećaj u varenju, nadimanje i neformirane stolice, nesanicu i pospanost u kasnim jutarnjim i popodnevnim satima. U čajnim mešavinama sa hajdučkom travom i virkom smanjuje obilne menstruacije i zaustavlja krvarenje hemoroida. Od Petrovca, to jest ranjenika, se pravi čaj od nadzemnog dela biljke koji se sakuplja u cvetu. Osim za navedene probleme, čaj se koristi i za vaginalno ispiranje, leči i kožne promene izazvane alergijskim reakcijama i dermatitis. Univerzalni čaj od Petrovca se sprema tako što se supena kašika prelije sa 2 decilitra ključale vode, poklopi i ostavi da odstoji 30 minuta. Potom se čaj procedi i pije nezaslađen, 3 puta dnevno pre jela, uvek sveže spravljen. Posebno se preporučuje pevačima, predavačima i osobama koje mnogo naprežu glasne žice. Za ispiranje grla je najefikasniji čaj od po jedne supene kašike Petrovca, žalfije i crnog sleza. Takođe se koristi i kod dečijih proliva i kolitisa, u urološkim čajevima, preparatima za pojačano lučenje žuči i spolja za obloge za brže zarastanje rana. Ovaj čaj, kao i mnogi drugi, ima neka ograničenja u upotrebi, a to je da se ne preporučuje trudnicama i dojiljama. Iako smo o biljci Petrovac pričali u nekom od prethodnih videa, samo ćemo još ukratko reći šta je to što čini lekovitom biljku Petrovac. Herba Petrovca sadrži polisaharide, triterpene, flavonoide, tanine, vitamine C i K, nikotin amid i tiamin. Zaista vam iskreno preporučujemo čaj od biljke Petrovac, naročito u slučajevima ako imate malaksalost. Najverovatnije će vam pomoći, a ako ne pomogne, neće da odmogne. A sada ću da probam čaj, kao po starom dobrom običaju, kao što to mi radilo. Pa dobro, trava ko trava. Ništa posebno. Ima neki specifičan, malo neki šmek, neku notu koju još uvek ne mogu baš za ovako kratko vreme dok snimam da provalim. Ali u suštini, onako, fin, zaista ima lepu boju. Dakle, eto, bio je to čaj od Petrovca ili tiranjenika. Čuli ste lekovitost. Skuvajte ga ponekad. Zdravi i dobar. Pozdravljaju vas i vole plodovi prirode.